Hoćeš li šta? Da donesem. Da. A? Pa bilo gdje mogu ja prijeći lako. Šta će? Pusti me, nije mi to može. Pa ne znam kako da se obudim prema tebi. Ništa se ne radi na silu. Ma ne radi se na silu, a te ne mazim na silu, a te ne radi se da pomazio i lego ti u zagrljaj, samo neću da... Plašim se tvojih reakcija, plašim se tvog onda osjećaja, plašim se da ćeš onda reći aha, ne, ipak se volimo, plašim se svega, tako nije. Ne znam da li ti mene razumiješ da ja pričam. Ne znam što bi ti legao meni u zapelj ako ti mene ne voliš. Ti meni uopšte ne pričaš na povezane stvari. Ja tebe volim, ti si meni draga, slatka, umiljata, onako pojeo bi te to, da. Ali ne ovo, ovo ostalo, za nešto više ne. A sad i u situaciji da si u tome gdje je ono životna odluka, hoćeš li bap ili da kažeš okej. Okay. A ja se plašim ako ti dam brutalan osjećaj, ne znam ti nija šta, rećeš, ma, neka ide život. Ja ne bih ti insistirao što o tome. Ja ne znam to. Znam, Viktorija, ti ne bi, to je okej okay, ženske strane, ali vjeruj mi. Juj. Ja mislim da svako normalan, za to dijete bi rekao bolje ne. Za to dijete. Evo da ne budem ni ja sebičan, ni ti, ni niko. Da te dijete i mene i tebe proklinje, šta kako u takim odnosima, sve rasulo, sve nikako. Za mene je to nikako. Za mene je to neodgovorno tek. Da znamo da nećemo biti nikada zajedno, da znamo da nismo dobro jedno po drugo i da se kaže ajde, ipak ćemo. Za mene je to neodgovorno. Za mene je to tek neodgovorno. I ovako smo već neodgovorni bili. A ovo je tek onda neodgovornije, kad znamo da nas neće život spojiti, nas neće sigurno. Ali ja tebe opet, ja s drugu stranu, Viktore, ne mogu da te ne zagrlim, ti s meni, kako da ti kažem? Draga, ima tu nešto, ali nema, razumiješ me? Ko da pričam, ko da ne može mi niko shvatiti. Nisi ti meni ono, kao ko te šišo, mačko, ono, ej, hoćeš, ajde, popi kavu i odi. To ne, ne mogu ja biti takav. Ja sam se vezao i tekako za sve tebe, ali za neke druge stvari, samo meni ima barijera ogromna u tim nekim stvarima. Meni neke stvari za takvu odluku moraju mi odgovarati. Neki stavovi, neke činjenice, ne odgovaraju mnoge. Skoro ni jedna ne odgovara. Odgovara to što mi dođe u momente da bi te stvarno pojio, jer si mi onako, baš si mi slatka, draga si. Bude mi te žao i bude mi te Što ti nije dobro, što se patiš i što se mučiš i što... I što si tužna, eto. To je meni stvarno krivo, neovisno to. Sreke, ne znam ti nijakoje strane, ljudske, sve to kao polu zaljubljena, ali nije to za ono nešto drugo.
A. A kaži ti meni, izvini, posle kad odamo sa Rajsku, da ponesem posteljinu, ako u slučaju sklone čamac, neću moći da je uzme. Posle ćemo da je. Dobro. Kad misliš da idem? Hoćeš na žurku? Ne znam što ću raditi celu noć. Pa to će mi se prispavati, ali ne sad. Joh. Tiš kavu? Ne znam dok li smo ovdje. Pa tu smo sigurno ovu noć, vratno da prespavamo, da popričamo u miru, da mnoge stvari. Vratno nam nije ni zabranjeno ni da ne odemo na žurku, ni da odemo na žurku, ni možda je mišljeno da u miru nešto prozborimo, ali... Znaš šta želim ti samo reći? Ja se tebe ne želim kunem, evo, vjeruj mi, molim te, vjeruj mi. Ja se tebe ne želim od taj rasi da sva vremena te ne vidim. Kunem ti se. Ali ja kad izađem van, rekao sam, ne vidim vezu, ne vidim ništa. Evo i da se vidimo jednom, dva put nezdravo, nenormalno, bab, i od toga ne bježim. Da sam tu za tebe i kažeš, Marko, dragi, molim te, upala sam neki problem, daj me, molim te, nekako izvadi, znam, tu si ili možeš mi možda nešto, bab, šta god ti treba. Ja nisam, op, i ko te jebe. Samo način kako smo funkcionirali, ja ne želim. I znam da nisi žena ta. Ali ja znam od prije, znam od nekih situacija, znam od nekih ljudi da su žene bile takve, one će, toliko su zaljubljene da misle da će vezati partnera s tim. Ne smatram to za tebe. Boli tebe briga. Možda ti ne razmišljaš takav način. Ali ako neko tako razmišlja, neš me vezati, tako mi možeš samo otjerati, samo si mi se usralo život, mogu da te na neki način prezirem još više. Jer možda neko nima obzira prema meni. Zato ti kažem, nemoj da budeš u tom strahu, joj, ako ne, možda zato što ovo, ali sad mi je svejedno, sad te mrzim, ma ne trebaš mi, ma trebaš mi, ma joj, voli, već. Ja ti kažem, ja i nakon realitija, ja uvijek kažem, oću kući, puna mi glava, hoću da sjedem sa svojim, da se malo napunim dobre pozitivne energije. Poslije to što ću ja se, što bi se ja možda malo po koji put i vidio s tobom, nema to veze s tim što moji, tu mi ne može niko usporavati. Niko mi ne može brani da te ja ne vidim. Ali ti kažem, ako neke stvari su od krucijalne važnosti... A, čovječe, ne zanima. Jer ti da si mene zanimao napolje, ja bih s tobom ulazila u duboke teme, zanimalo bi me, ne. Mene jebe ovaj prostor. Sada više, a kao što tebe je nekad jebalo u nekim situacijama. Viktorija. Jer ti kapiraš? Viktorija. Ne kapiraš? Ma ja ne kapiram, lažeš. Tebi te kako sve zanimalo, tebi te kako pusti teme. Da tebi nudim 8 mjeseci, aj počni jednu temu da popričaš s tobom, ti si takva, nisi toliko pričljiva, nisi. Dobro, ali na silu bi probala da mi s vama zanima. A to nema veze samo, tebe ne zanima kod Nevene. Ti su samo tako. Tebe ne zanima ni kod Nevene skoro, jebote život. Baš ću god. Ja nisam vidio ni kod jedne osobe da si ti nešto, jade mi reci ovoga, kako ti ovo. Da je pričale od nabadanja do... silikona, do mečeg žlezda, do trunoće, pre neki dan. Evo, ja ti se kunem svim i svačim. Ja u 9 mjeseci nisam vidio da si ti osobi nešto pitao, neku informaciju koja je za tebe. A de mi reci, lupam, Nevena, a de mi reci tamo u Kragujevcu, jer kad ono da... Sada pitam u Kragujevcu kad on se... Joj, lup, joj, bože, bože moj, dragi. Pita, idiote. Pravim ti, Viktorija. Evo ti za nju i za Matoru su danas stigle, za MC Alex i za Matoru su stigli balon. Čekaj. I kaže Nevena da je to ta neka grupa. Joj, znam, okej. Okay. I? Ja nisam znala da se to tako zove, iskreno. LGBT? Da. Dobro. Ja pitam, neko je to neka država. Neko iz neke države, neko znaš. Kaže ona daj, kaže da bude lupa, ja nam je odjasnila. Znači da mi u tom trusku to zanimalo. Viktor, ali to pitaš kao malo dijete, a mi, a šta je to? A šta je to? Ne, ja sam... Ne sam to, osmi... Viktorija, tebe... Ja, dobro, okej, okay. Ja, neću da se raspravljam, s tobom ne zanimljamo. To ti ono ko, što kaže, ne znam ko kaže. Kad bi uspio, kad bi ludak znao da je lud, ne bi bio ludak, mislim.
kad bi ti objasnio koje su ti greške, onda ne bi se ni raspada to. Ja ti kažem, onda bi te i zanimalo da si svjesna da te nešto ne zanima. Viktore, ti nijednom nisi pitala bilo koga. E, a da mi reci, ovo, kako je to mogu, nikad nisi pitala tako. Jedino, a, šta je to, a, uglavnom, ti nikad nisi pitala, lupam. Evo, kao što bi ja mogu pitat, ne znam, neku pevača, brate, gdje mi reci sa tim tezgama, kad ti dođeš, jer se tu... A kako se dolazimo, sorry? Pa ja sve to znam, što mi zamaraš mozak? Viktore, ne možeš sve znati, to su nekako prirodne stvari da pitaš neke... Ne, ja sve to znam što mi sad pričaš, čovječe. Sve to mi pričaš mjesecima. Što mi ponavljaš kao papagaj? Zato što to nema veze samo sa mnom, Viktore, ti si takva. Dobro, takva sam, jebi. Evo, ja sam možda, skrivečki sam možda ponekad ja sjedio, a ti nisi skontala, posmatrao tvoj razgovor sa nekim i onda se i tada skontu da toga nema. Štaš sad? Pa šta ako nema? Pa zato ti kažem, nema veze sa mnom. Nije to život je važno. Viktore, to je tvoj karakter, to je tvoja narav. Dobro, naravno. Tebe zavoli kurac, tebe ništa ne zanima. Zavoli me kurac, da. Ali Viktore, kako nemaš tu volju, tu znatiželju, tu? Pa nema znači. Pa Bože dragi, kako? Mene ne zanima od čega se pravi staklo. Možda je to lepo da čovjek ima... Ma pusti staklo. Ali... Ne, nego onako da te zanima, da vidiš ko kako možeš šta zaradit, ko kako. Ti nisi nikad sjela i bilo koga šta pitala. Pa dobro. Pa nisam, zato što me ne znam. A gdje me reci, lupa! Aha, čovječ, imam svoje... Evo da si pričao sa bilo kim, da li možda sa Anđelom, sa, da si pitala, ej, tamo u Crnoj Gori, gdje mi reci, tamo, bo, kako tamo... Pitala sam u škole ili u fakultetu, ima par stvari koje mene zanimaju. Ja nikad nisam tebe čuo da pričaš niti bilo kojeg u kući o tome. Možda neko priča, ali nisam obratila pažnju. Sve osobe ne zanima. Lepo je čuti. Ne bežim ja od toga da čujem. Ali ne ulazim u tematiku toga, ne ulazim u suštinu, da mi sad objasni. Od čega je napravljena ova šolja, zato što nije svakidašnja, da li je keramika... Pusti šolju, evo da pitaš u ljudima, lično, Viktorija. Evo, na primjer, evo Zokiju sve znam. Zoki, a ti mi reci kako si ti kad si bimo, aha, i onda si čekaj, sa 20 si otišao tamo, posebe, mene zanima da vidim, da upoznam, da čujem, da shvatim, da povežem, da naučim, da me nešto nauči. A njegov... Zoki je horoskop, voliš da istražuješ, razumeš? Viktorija, jebu horoskop, jebu horoskop. Dobro, karakter mi je takav, nisam pričljiva puno, ali to ne znači da ne znam, samo nisam pričljiva, stavno da čujem, nisam debil. Viktor, ali kad imaš s nekim... Evo, meni je sad mrsko i ovo da pričam. A da li ti, a da li ti misliš? Ba, znam, to znam. Sad ti mene blago davljiv ja osjećam. Ne da me gušiš, nego kao da me daviš, bespotno. Ništa nećeš, karakter moj ne možeš promijeniti. Šteta? Ne. Znaš kako ću reći šteta? Pa jebi ga. Šteta. To šteta, možda bih zadržala bebu ili možda bi mi obećavao da vezu napolje. E, zbog toga šteta. Nije zbog toga šteta. Šta šteta? Ma šteta zbog tebe kao osobe, pa Viktorija, šteta! To je lijepo mi... kad je neko takav malo, ba. Možda će mi za godinu, dve, tri proraditi taj senzor da me zanimaju, u stvari sve ne zanima me. Jebi ga, ne ide se u školu. Ne upisuješ ti neki smjer, ne možeš upišeš sve, nego upisuješ jedan po jedan smjer ono što te zanima. Generalno te ništa ne zanima, nego uvijek opet nešto trebaš, moraš. Ima ljudi koje zanimaju, razumeš, ne završavaju. U rijetkosti da li 90% zato što... Dobro, evo, sve i da tako završavaju, od 50 stvari koje može da uče, idu u ono što ih zanima, da li je to frizer, kuvar, da li je medicinski prat, medicinski prat. Da, i Ole ih nešto zanima. E, kad mene i Ole bude nešto zanimljivo. A tebi i Ole baš hvala nikad ništa ne zanima. Ne zanima. Neću da opterećem svoj mozak. Mene zanima da napravim pare, da obezbedim dete, da obezbedim sebi život. Viktor, izvini, evo mene nešto zanima baš no, lično kod tebe, te smije da pitam. Ako nije bez obrovo mozak. Nije bez obrovo, majke mi, evo. Mene nešto zanima. A tebe čulo, ti svoju, ne daje nešto od zala... Me pitaš za dete nešto vezano za porodicu, ništa ti neću pričati. Ti nisi osoba koja bi to trebalo pričati. Okej, ali mene opet zanima zato što sam poluinvolviran. Ne, zato... Ajde, pitaj. Ne, zato što, donosim odluku, to jest... Ja, moju odluku znaš, ja se nadam da i ti, da si stvarno tako odlučila. Znači, zato zanimam, gledam iz nekog drugog ugla. Ja sam odlučila, ti si to odlučio. Ja okej. Okay. Prihvatila to, zato što ja stvarno da se judim sa tobom, ne želim.
Ali ja vidim da ću ja s tom imati probleme sa tvojom porodicom u ovog. I na kraju sam nekako ucenjena. Eto, moram tako da kažem. Meni je krivo da, meni je krivo da tako, meni je krivo da tako pričaš, ali pa to je ne završi. Dobro, nešto sam te drugo htio pitati. Htio sam to upitati, kako ti problematično, konfliktno pričaš, kunijem ti se životom. Pa pitaj čoveče! Već mi digla tla, ti sad mi postao pitanje, pa ti nisi normalna. Evo ti nisi normalna. Ti si najluđe biće koje se ikad vidio. Ja ću stvarno nešto te pitam, toliko si konflikta, već si me isprovocirala što ti postao nisam pitanje. Evo Bože, ubij me. Evo Bože, imalo ovdje na ovoj kuli zemaljskoj. Ima li bilo gdje ovo? Pa ja čoveče sedim. Jebote, ja bi ovako sedio rekao mi. Aj pitaj. Ja tako se ponašao bi da letim. Pa ja ne mogu tako da se ponašam zato što pre minut kažem da sam ucijenjen na svojoj strani. Kako da skačemo sveći? Ne, ti si to već tako počela odgovarati prije nego što si bilo šta rekla ucijenjen. Pa pitaj, ne mogu da te gledam zato što si mi sad postao odvratan. Kako da ti kažem, menja mi se stalno oko tebe čin. Jer kad sam ti rekla da ću se očistiti, ti si prišao da me zagrliš. Ne sviđa mi se to. Ajde, sad pitaj, evo, lepo pitaj. To što sam te zagrlim, da ti nekako dam koliko toliko nesnage, ne mogu ti dati snagu, da ti dam neku, ne znam ti nija, koliko toliko da nisi sama, da nisi ostavljena, da sam tu za tebe šta god treba, druže, šta god treba, ali nije to to, razumiješ, šta god treba. Što ti, što si dačko uopšte ovdje sa mnom kad mi nisu uvjeti? Ma ja sam te već rekao prije mjeseca po dana, nazovi kako hoćeš, čekaj da izguramo reality. Dobro, ajde sad. Nije meni bilo silom, Viktorija, te nikada nisam vuko. Ej, Viktorija, daj da ti iskoristim, daj da spavam s tom, daj da spavam s tom, daj da spavam. Dobro, ja bilo je baš obostrano, kemija jest tu, ali zbog toga ne treba neke stvari. Ajde, ovakvi stvari, zato što je moram da se delim sve stomaka. Ma ne trebaš. Zato što me stomak zaboli, ja s tom ne mogu dolaziti više u rastu. Evo, hoćeš, pitaj me, pitaj me. Evo ako. I svoju čerkicu, na primjer. Kad ona odraste to, kako ti nju usmeraš, čemu ti nju učiš, šta, koje vrijednosti namećeš, koju putanju, smjer da gleda na život, kako ju savjetuješ, nešto učiš. Mene čisto zanima kako bi to izgledalo. Pa, savjetujem je tako... Bebi, ovo je pčelica, ovo je, kako ti imaš nastup prema njoj? Da, imam nastup. Nemoj to da radiš. Da se objašnjava sve kako treba. Zbog toga dete treba da ide i u preškolsko, i u zabavište, i da se redovno školuje, i da na stvari gleda drugačije, i da iz loše sredine ode. Jer loša sredina i itekako utiče na odrastanje deteta, ali ja smatram da uz pomoć, kako da sad kažem, šta god ja uradila loše, ja znam da je to loše, naravno da svom detetu neću reći da radi isto što i ja. Razumeš? Naravno ću reći i kontra da radi, zato što je to dobro. Ako sam ja flašu pomerila u tamo, ne znam, ja stavila je ovde, a trebala je da budu u frižideru, ja znam da sam tu banalan primjer dajem. Naravno da ću usmeriti da to ne radi. Isto kao što usmeram da nije lepo da ljude gađa na menčićima, da meni ubacuje u kafu zemlju, da baci telefon kad se iznervira, to su stvari koje treba dete da usmerava, i da se školuje. Sreća pa moja kaća se školuje i dan danas, razumeš, ide na fakultet, tamo vamo i onda ona, kako da kažem, radi sa njom. Više nego ja, zato što je već završila, kako da, nije više nego ja, nego je devojka završila za vaspitača i to, razumeš? Imam u kući vaspitačicu, kako ti objasnim, koja je završila fakultet za to. I naravno da je ona i vezana za Miru više nego za mene i onda, kako da kažem, nekako ima veći autoritet nad njom trenutno, s obzirom da ja nisam tu, jer sam sad videla zadnji put kad sam je videla, rekla sam ti kako se djete obhodio. Da. Jebi ga, moja greška, evo ja kažem, moja greška što sam ušla ovako u dug period, ovdje. Ali na kraju krajeva kad malo sabere negde i pare što sam dobila od njih i možda šansu, ja ne znam, ne bi to što god da sam njom to vratila toliko katastrofalno, nije da su mi sve šanse po tomu. Nisu, hvala Bogu, nisu. I onda ja gledam i onda se ja nadam tome da ću izvući nešto dobro, a ispala sam i fair jebiga. Ako sam preuzela nešto ovako, moram da ispoštujem. Obrni i okreni. Ne, sve to stoji, nego ja malo se skrenula s time. Nisam skrenula sa time, nego hoću da ti kažem, tu je moja greška. Ja sam propustila jako bitan period, kako da kažem sad. U tom nekom razvijanju. Ali eto, od 5. do 6. godine sad kad bude bilo,
nema za mene više realitija, nema odloženja, što više smatram da možda neću toliko često ni u Beograd ići. Ne, nego ću uzeti novac pa ću nešto drugo raditi, ono što sam ti rekla kod mene kuće, one sušare i to, znaš. A da. Što sam ti pričala, u selu nema ni jedna pekara, ima neka, ali ne znam ja, nije nešto, ono, možda samo hleb ili tako. Nema a pekara, možda da toliko stanovnika i ne može naš da se, kako da kažem, da nadomesti, kao što je Mića rekao, džabe, da se proda ako nema konstantna prodaja. Razumeš, mogu ja da prodam ujutru i posle cijel dan da mi stoji pekara. Da, ako nema uvijek prometa, uvijek mušterije, da. A onda ću ja da vidim na kom delu bih mogla to da otvorim, gdje bi meni to... Gdje bi laufal, gdje bi se isplatio. Da, da li je u selu ili u Kovinu, gdje je malo grad, Varošica, nije ni grad, nego Varošica. Da, treba uvijek oko takve investicije razmisliti, ali da. Da, ali ja te pričam sad konkretno kod djeteta. Ja ne, dobro je. Dakle, zato kažem, treba otići sa njim. Ja neću usmeriti na gluposti neke, zato ja ljudi ne šaljam kod mog bivšeg muža. Zato što oni odrasta, oni žive u drugačijoj sredini, drugačije stavove imaju, udaju se, žene se mladi, znaš kako to ide tamo kod njih. Znam. Iz tih razloga meni dete ne ide tamo. Jednom je otišlo, kada se vratilo sa razbijenom usnom i prljavom flašicom, on je tu, kako da kažem, poljubio vrat. Jebi ga. E, ja da ne mislim dobro svom detetu, ja bi je poslao.